Poštovani gledaoci, naš gost je sociolog, istraživač saradnik na Institutu za kriminološka istraživanja, direktor Centra za prevenciju kriminaliteta u Beogradu i autor brojnih radova prezentovanih na međunarodnim i domaćim kongresima, magistar Dušan Davidović. Profesore, dobro nam došli i hvala vam veliko što ste gost na regionalnoj SAT televiziji. Hvala na pozivu. U nazivu vašeg centra dominira reč prevencija. Kako ocenjujete današnje stanje prevencije kriminaliteta u Srbiji? Jako teško pitanje za sam start. Ako ćemo kritički, kao što i treba, jako je loše stanje sa prevencijom kriminaliteta u Srbiji, jer prevencija kriminaliteta podrazumeva jedan kompleksan pristup, jedan sistem aktiviranja svih mogućih aktera socijalnih, i oni koji su iz sfere bezbednosti, i oni koji su iz sfere obrazovanja, kulture, sporta i tako dalje, na organizovanju takvih sadržaja koji na prvom mestu imaju za cilj da odvuku potencijalne buduće kriminalce od tog puta, s jedne strane. S druge strane, država je ta koja bi trebalo da sistematski i kroz zakone i kroz institucije društva, ajde da kažemo, te neke agense socijalizacije, učini takvu situaciju u društvu takvom da se predupređuju, da se onemogućuju oni uslovi koji dovode, koji omogućuju da kriminal se dogodi. E sad, kroz istoriju kriminološku, pitanje prevencije kriminaliteta je naročito bilo aktualizovano 70. godina u svetu zbog povećanog obima kriminaliteta opšteg svuda u svetu i u Evropi. I tada je na delu bila jedna teorija prevencije kriminaliteta podela na primarnu, sekundarnu i tercijarnu, koja je napravljena kao prekopiran koncept zdravstvene zaštite, primarna zaštita, sekundarna zaštita i tercijalna, zaštita zdravlja. I tako se i ovde radilo na tome da primarna prevencija bude okrenuta najšire mogućem krugu stanovništva, da se eliminišu svi mogući elementi koji dovode ili koji stimulišu kriminal. Sekundarna se odnosila na one rizične grupe koje su već registrovane kao takve, a tercijarna na kriminalce koji su već potvrđeni kriminalci, da bi se oni nekako resocijalizovali i uveli u neke normalne društvene tokove. Međutim, kasnijim razvojem teorijskog ulaza ili pristupa prevenciji kriminaliteta, danas su na delu uglavnom dva neka smera, ako mogu tako da ih nazovem, a to je situacijalna prevencija koja je jako popularna na zapadu i socijalna prevencija koja je dovoljno široka da obuhvata i ona društva koja nisu toliko organizovana, koja nisu ta razvijena postindustrijska društva zapada, već spadaju tu neku poluperiferiju svetskog sistema. Dakle, ta dva koncepta koji se razlikuju uglavnom po obimu upliva, ulaza u problem i po metodama rešavanja problema nastanka kriminaliteta, odnosno suzbijanja ili
onemogućavanja razvoja onih uslova koji dovode do kriminaliteta. Imate jedno jako interesantno istraživanje jednog američkog sociologa Perija, koji je napravio dve grupe i pokušao je da, i uspeo je naravno, da u nastavnim sadržajima, kada je u pitanju eksperimentalna grupa, da u nastavnim sadržajima od osnovne škole unese u tekstove iz raznih predmeta, naročito društvenih nauka, da unese elemente, teme, pojmove, reči, izraze, sintakse i tako dalje, koji su preventivni, u odnosu na kriminal, preventivni po svom smislu. U kontrolnoj grupi toga nije bilo i posle čak 27 godina on je istraživao i konstatovao da u eksperimentalnoj grupi je bilo daleko manje slučajeva da je neko učinio neko krivično delo, da se odao drogi i tako dalje, u odnosu na ovu kontrolnu grupu gde je bilo mnogo, mnogo toga, tih slučajeva, jel, oddavanja kriminalu, odnosno mnogi su postali kriminalci. Interesantna je i ova situacijalna teorija, ajde gledam, situacijalni koncept pristupa prevenciji kriminaliteta, koji ide ka tome da da markira one situacije, čak i u arhitekturi, koje pogoduju da dođe do kriminala, do izvršenja krivičnog dela. Sistem gradnje blokova nekih, naravno to su istraživanja rađene u Americi, onda oni crni prolazi, tamni prolazi koje vidimo u filmovima između zgrada, gde ili spavaju ili prenoće beskućnici, ili beže kriminalci, pa i policija juri i tako dalje, su, odnosno neko može da izvrši krivično delo i da ga živi Bog ne vidi, jel? Ta situacija, i napomenuo sam i ovu socijalnu koja je daleko šira po samom smislu tog koncepta i koja ide na to, na aktiviranje najvećeg broja socijalnih aktera u prevenciji kriminala. Profesore, ono što javnost možda najviše iritira pored ubistava na beogradskim ulicama i drugim gradovima, svakako su sukobi navijača, navijačkih grupa. Ima li tu prevencije? Da li može da se zaustave ove navijačke grupe koje demonstriraju silu na svakom koraku? Tu je prevencija svedena na aktivnosti ovih, kako se zovu, ljudi zaduženih u sportskim klubovima, zaduženih za bezbednost, i na delatnosti privatnog sektora bezbednosti, na kontroli ulaza u sportske objekte. I naravno policije koja je dole kada su skupovi velikog rizika, odnosno policije koja van stadiona reguliše saobraćaj i tako dalje. Međutim, te bizarne scene koje možemo da vidimo, ja sad ne znam u drugim zemljama, ne znam, na istoku Evrope, na zapadu je bilo toga kao što je kod nas danas, čak i mnogo gore. I čitav sistem zaustavljanja agresije, teške agresije koja se događala na utakmicama ili neposredno posle utakmica fudbalskih, na prvom mestu fudbalskih, je zaustavljen kako? Čime? Aktom države. Zakon je pooštren do krajnjih mogućih granica. U isto vreme policija zajedno sa nekim bezbednostnim strukturama, naročito u Engleskoj, jer tamo je to sve krenulo odande, da ne pričam sad o Argentini i Boca Juniorsima, jer to je već nešto što se tiče i temperamenta i samog uređenja države i društva i tako dalje. U
dobroj saradnji između policije, političara, dakle države i tehničara, proizvedene su kamere koje na jedan krajnje efikasan način markiraju grupe navijača i mogu da uđu, dakle, kao do one ekspozicije koja je za ličnu kartu. Da. I svaki je učesnik na stadionu snimljen. Šta radi, kako se ponaša i tako dalje. Ko uđe na stadion, 10 godina mu je zabranjeno da na onaj travnati deo, 10 godina mu se zabrani da ulazi na stadion, plaća kaznu, ide u zatvor i tako dalje. Vi ste imali situacije da posle utakmica su navijači uništavali automobile po ulicama, lupali prozore na kućama i tako dalje. Kod nas je, međutim, situacija takva da posle utakmice ili možda pre utakmice se dogovore sukobi, tuče navijača jednih između drugih, jedni sa drugima, i to pokazuje, šta nam to pokazuje? To nam pokazuje jedan besmisao životnih orijentacija mladih ljudi koji od nekog navijačkog ili od neke pripadnosti nekom sportskom klubu prave tuče, prave nasilje koje nema apsolutno nikakvog smisla. Međutim, mi možemo da plivamo na površini problema, a to je površina problema, kako se ko ponaša i kako ko može da spreči to i da li sprečava, ali ispod te površine je jedan težak kriminal, jedna teška veza kriminalnih grupa sa politikom, sa vrhovima klubova, upravljačkom tom strukturom. I po meni to je jedan svet koji je krajnje zatvoren i koji jako na ozbiljan način i jako efikasno čuva svoje pozicije. Jer pazite, ako se neki igrač prodaje, ili dva, tri igrača, ako se prodaju po ne znam koliko stotina i stotina hiljada evra ili miliona evra, oni neće pustiti tuđe kokoške u dvorište ili tuđe ovce na pašu, nego će to čuvati i deliti između sebe. A ko su oni koji dele između sebe? To nisu članovi uprave kluba koji je privatni, nego su to neka sportska društva koja su bila formirana od strane države. I sada ove, da ne kažem, čauši tog istog sistema još od posle rata do dana današnjeg, od Zečevića i do danas do Čovića, jednostavno sisaju i sisavaju sve što mogu. To nisu samo privilegije u društvu, jer mi samo vidimo da ovaj predsjednik države navija za ove ili ovaj predsjednik vlade navija za one, reklamiraju, možda i za to dobio neki dinar, taj koji reklamira među članovima vlade i tako dalje i tako dalje. Jednom rečju, jedna nepostojanje želje, volje i znanja kako da se sredi, da se reši problem nasilja na sportskim manifestacijama. Mi imamo zakon o sprečavanju negativnih pojava na sportskim događajima, manifestacijama i tako dalje. Međutim, ajde da saberemo samo koliko je kazni platio Fudbalski savez Srbije ili svaki klub pojedinačno i šta se tu događa i tako dalje. Znate, ranije je bilo Partizan, Zvezda, OFK Beograd. U svim tim upravama klubova su bili ljudi iz, što se danas moderno kaže, službe. Da. I takve stvari nisu mogli da se događaju uopšte. Nikako. Profesore, koje još kriminološke fenomene vidite kao društveno opasne, a da se o njihovoj prevenciji može kritički govoriti? Znači šta, na prvom mestu to je korupcija. Na prvom mestu ubedljivo je korupcija. To je, naše društvo je
toliko korumpirano, toliko... Mi imamo u samom sistemu napravljene takve sklopove, naročito kad su u pitanju ovi javne nabavke ili tenderi, takve sklopove koji proizvode, ne samo da je stvar u tome da se provizija dobija u sferi privatnog kapitala, u sferi privatnih preduzeća i tako dalje, nego je i ta provizija 1, 3, 5%, sad zavisi od veličine objema posla, jel? Ali u retkim slučajima 10%. Kod nas ispod 20% ne postoji ništa. I to ne u tim privatnim preduzećima, nego baš u državnim preduzećima, koja na tenderima uslovljavaju onoga ko dobije posao. I u privatnoj bezbednosti imate slučajeve da neke firme, sad ovo govorim istraživački, jer znam, u toj sam oblasti, razgovaram sa ljudima i vlasnicima firmi na prvo mesto. Pred ove pretposljednje izbore, ili ne znam, pre nego što je stupila SNS na vlast, imali ste među ljudima u privatnom sektoru bezbednosti priču, moj kum će da otvori firmu, pošto ćemo mi da dođemo na vlast, onda ćemo mi da uzimamo poslove i izradit ćemo ovo. Isto je to bilo i posle 5. oktobra, gde je Demokratska stranka imala, odnosno neke firme su preko Demokratske stranke dobijale poslove. One firme koje su bile isključivo profesionalne i radile svoj posao, retko su dobijale tako ozbiljne poslove i tako dalje. Tako da je, dakle, korupcija, ovo govorim za sferu privatne bezbednosti, ali i u bilo čemu drugom, pazite, već je i sama postavka situacije u kojoj neko treba da bude član partije da bi dobio posao i da bi postao nešto, da je otišao na neku višu funkciju, to je već korupcija, ja te korumpiram time što moram postati član moje partije. Ja se sećam dede mog pokojnog koji je pre rata otišao se zaposli na železnici i priča mi, on kaže za šalterom, čovjek kaže, jesi ti član radikala? Deda kaže, nisam, ja mene to ne... Idi, kaže, tamo na ona vrata, uđi unutra, učlani se, pa dođi pa ćeš da postaneš, da radiš na železnici. Strašno. Profesore, vaš centar se ponajviše bavi problemima privatne bezbednosti. Bilo je dosta povika na firme koje se bave obezbeđenjem u smislu njihovog nestručnog rada, često i na samoj ivici zakona. Kako je danas situacija u Srbiji, a odnosi se na taj sektor bezbednosti? Danas je situacija po definiciji mnogo, mnogo bolja. Međutim, još to nije ono što zakon pretpostavlja, izbog čega je zakon i donet. Privatna bezbednost u Srbiji je naglo počela da se razvija nakon ukidanja zakona u sistemu društvene samozaštite. Znači, kraj 92. i 93. godina, kada su počele da niču firme za privatno obezbeđenje i mahom su ih činili bivši kriminalci, bivši policajci kriminalci, naročito za vreme ratova koji su u to doba vođeni. Onda ljudi koji su tako pustolovi, ljudi bez zanimanja, koji su poznajući ove ili one, postajali kao čuvari estradnih zvezda ili nekih političara u najavi i tako dalje. I oni su kršili sve moguće zakone koji su indirektno regulisali tu oblast bezbednosti, dakle, alternativna bezbednost, odnosno privatna, sektor privatne bezbednosti. S druge strane, u isto vreme su nastale i vrlo ozbiljne preduzeća koje su se bavile poslovima privatnog obezbeđenja i oni su
tu negde 2000. godine krenuli u upravljanje udruženja, hteli su da se obznane, da budu javni da i tako dalje, i da uđu u Privrednu komoru, prvo Beograda, kasnije su tek postali Srbije. I sad, to ću u nekom drugom prilikom, ili morat ću da se osvrnem i na ulogu Centra za prevenciju kriminaliteta u formiranju i udruženja i razvoju, uopšte razvoju privatnog sektora bezbednosti u Srbiji. Ali od tu negde 2002. godine, treće, kada je u vreme Dušana Mihajlovića kao ministra unutrašnjih poslova, on je dao zadatak, odnosno na jednom sastanku je rekao: bravo, institut, šta može da pomogne? Rekao: pa, zakon o privatnoj bezbednosti, statistika kriminala i tako dalje, odmah radite na tome. Formirana je grupa 2003. i krenuli smo u pisanje zakona. MUP je pisao zakon, naravno, iz centra, odnosno iz instituta sam bio i ja, iz više škole MUP-a je bio jedan kolega, i onda je došlo do ubistva premijera Đinđića i onda je sve zamrlo. Tako da sam tek 2007. ili 2008. čak godine, ne mogu se setim tačno, na neko peto pismo od prilike tadašnjem ministru Jočić mi je bio, da tražimo prijem da bi se napravio zakon o privatnoj bezbednosti. Oni su nas primili i kao: ajde, sad radit ćemo zakon o privatnoj bezbednosti, da bi 2011. godine to krenulo na jedan ozbiljan način, ali to ću vam pričam kasnije. Uglavnom, stanje u privatnoj bezbednosti u Srbiji danas je takvo da, zahvaljujući tom zakonu, danas počinjemo da pravimo evidenciju onih koji rade u privatnoj bezbednosti, evidenciju preduzeća koje postoje, jer do sad se nije znalo. Vi ste imali one stupidarne izjave narodnih poslanika, čak i ministra policije, da u privatnom sektoru radi 60.000 ljudi, 60.000 ljudi pod oružjem i tako dalje. Da su arhaični pristupi, arhaični načini mišljenja uopšte bezbednosti, što se vidi iz neuspelog pokušaja pravljenja strategije, nacionalne strategije bezbednosti. Dakle, imamo evidenciju o tome, i sad kad imate evidenciju, onda vam je mnogo lakše da sagledate šta i kako unapređivati taj privatni sektor bezbednosti. Ne zbog sektora, nego zbog bezbednog života ljudi, bezbednosti posla i bezbednosti imovine koju posjedujemo mi, preduzeća, država. E, to je ono što je bio osnovni preduslov, dakle, da dođemo do, da izađemo na neku čistinu, da se podignemo na neku, na neki dulek, pa da vidimo dokle dokle taj hektar zemlje koji treba da, na kom ćemo da radimo, jel? Tako da, eto, to je ono što predstavlja taj neki preduslov i što je urađeno. E sad, kakva je situacija u sektoru privatne bezbednosti s druge strane, sa unutrašnje strane i s te unutrašnje perspektive svakog preduzeća? Užasno teška. Teška zbog toga što, kao i ono za kulturu i nauku, najmanje se daje iz budžeta, tako i ovde svi klijenti, naročito državni, ne žele uopšte da ulažu u bezbednost i uvek obaraju te tendere one firme koje ponude najnižu cenu. Sa najnižom cenom po pravilu ide i najniži kvalitet. Naravno. Međutim, borba je za racionalisanje te cene rada privatnog sektora bezbednosti, borba je trajala skoro 3 godine. I ekipe, stručnjaci koji su bili angažovani od strane tog udruženja pri Komori Srbije, Privredne komori,
i došlo se do računa koliko treba da bude minimalna cena jednog sata rada, odnosno usluge bezbednosne, da bi firma funkcionisala, da bi taj radnik bio prijavljen, da bi se radniku prema zakonu o zaštiti na radu i tako dalje omogućilo da ima slobodno, da mu se plati vikend, rad, noć, rad za praznik i tako dalje, i da bude prijavljen. Vi ste imali od nekih, uvijek je bilo kod nas nek 25 do 30, 32, 3 hiljade u tom sektoru privatne bezbednosti zaposlenih, od toga je bilo možda 10% prijavljenih. Ovo su svi drugi ljudi nisu prijavljeni, nisu bili prijavljeni. I onda su naravno vlasnici firmi izvlačili taj višak, tu zaradu, jel, na konto lošeg ili nikakvog položaja zaposlenih. E sad, nije situacija danas ništa mnogo bolja pošto je zakon donet, jer i dalje, naročito državne firme, ne poštuju ono što je Privredna komora posle tri godine, odnosno udruženje posle tri godine rada donela, to je minimum cene koja treba da bude, neće to da plate. Govorili ste o preduzećima. Kakva je situacija sa privatnim obezbeđenjima, odnosi se na klubove i beogradske splavove? Ko tu radi? Kako je njima plaćeno? Imate li možda neke informacije? Znate šta, ono što je na formalnoj ravni, da ne kažem zakonskoj, to je da niko ko nema licencu ne može da radi na poslovima obezbeđenja. E sad, vi ste videli pre neki dan ovaj čovjek što je pokušao da se kao da se samoubije u onom hotelu Prestiž, on je angažovao obezbeđenje hotela ili svoje obezbeđenje koje je stalo ispred policije, koja je zakonodavac. Dobro, MUP je zakonodavac, a policija je MUP. On ucenjuje celo građanstvo Srbije, ucenjuje time da ako dirnu njegovo obezbeđenje, on će da skoči. A obezbeđenje nije bilo, pre svega po zakonu mora da ima uniformu, mora da ima znak, odnosno identifikacionu kartu. Niko od njih nije to, a on nije završio obuku, niti ima licencu, a oni javno ih predstavljaju kao obezbeđenje. I naravno da će svi koji to gledaju da kažemo kako privatno obezbeđenje, to sve mangupi, barabe, ćelavci, navijači, šta ja znam. Nisam siguran da je urađeno nešto mnogo na, kad je u pitanju ono što ste me pitali, dakle, o obezbeđenju splavova. Nisam siguran da je promenjeno u odnosu na stanje koje je bilo ranije. Obezbeđenje koje je obezbeđivalo te klubove splavova i šta ja znam, su stvari bili su i oni su bili delovi ovih navijača i tako dalje. Odnosno, u dobrom i tesnom dosluhu sa policijom koja ih je puštala da oni tu budu. I kad god je dolazilo do ubistava, sukoba između jednog obezbeđenja, jednog splava, drugog splava, to je bilo zbog toga što ti zalaziš u moje tržište droge, a ja ti to ne dam i gotovo. Jer oni služe za kontrolu dilovanja droge. Koliko i kako je vaš centar uključen u te procese? A odnosi se na... Pa znate kako, mi smo, centar je bio, na prvom mjestu centar je formiran kao naslednik aktivnosti instituta kriminološkog, 2000. godine je formiran centar. A Kriminološki institut je bio taj koji je za vreme vladavine zakona o društvenoj samozaštiti obučio preko 35.000 ljudi koji su radili u prstenovima zaštite preduzeća. Dakle, radnici fizičko-tehničkog obezbeđenja, unutrašnja stručna kontrola,
pa onda samoupravna neka radnička kontrola i tako dalje. To su bili ozbiljni ovaj, projekti koje je institut radio. Mi smo radili obezbeđenje Narodne banke, Železare Smederevo, Naftne industrije Pančevo, mnogo, mnogo toga je bilo. Dakle, rodonačelnik tog nekog drugačijeg bezbednostnog delovanja je institut. Nije moglo više da se radi da ceo institut bude nešto posvećen i onda smo napravili centar od 2000. godine i taj centar je počeo da nastavlja tu tradiciju. E sad, kao takvi, znate, mi smo ušli, bili smo pitani, bili smo zamoljeni od ovih i onih firmi da pomognemo oko pravljenja tog prvog udruženja za privatno obezbeđenje u Srbiji i tako dalje. Pomagali smo, naravno, uvek. Ali već tu 2005. godine, zbog tih velikih problema koji su postojali, zbog velike veze pojedinih firmi sa politikom dobijanja tendera na netransparentni način i drugih ovih problema koji su bili, centar je napravio jedan naučni skup na temu Evropska perspektiva privatne bezbednosti u Srbiji i tu smo pozvali najjače firme, i najstarije i najjače i najozbiljnije, naravno. I oni su rekli, hoćemo pravimo drugo udruženje. I mi smo napravili drugo udruženje, to je bio juni 2005. godine. U oktobru 2005. godine je centar, odnosno to udruženje, Srpsko udruženje preduzetnika u privatnoj bezbednosti, postalo član KOES-a. 2005. Sa ovih prostora tada je jedino Slovenija bila član KOES-a. KOES je Konfederacija evropskih službi bezbednosti u privatnom sektoru i ovi drugi, Makedonija, Hrvatska, Bosni, mi smo pomogli Bosni da uđe u ovaj, taj KOES, ali ne verujem da su nešto tamo aktivni. Da bi uneli principe, da bi uneli jedan potpuno drugi odnos države i odnos društva prema privatnom sektoru bezbednosti. A privatni sektor bezbednosti je samo jedan od alternativnih oblika ostvarivanja bezbednosti u društvu. Postoji i drugi alternativni, odnosno oblici ostvarivanja bezbednosti. Vi imate, pazite, nekada, mislim, ceo sistem društvene samozaštite je alternativa u odnosu na policiju, u odnosu na vojsku. Svaka zemlja ima vojnu bezbednost, ima tajnu i ovu obaveštajnu i kontra, ima javnu bezbednost, to je policija, ima tajnu bezbednost, to je ovaj, kako zove, ova BIA. I ima alternativu. Alternativa, to su vam, na primjer, najupečatljiviji primjer alternativnog oblika je udruženje Sveti Sava u Lazarevcu. Roditelji su suočeni sa situacijom da ne mogu da spasu decu od droge. Po Lazarevcu šetaju dileri i onda zvali policiju, policija ovako i onako, u stvari nikako, i zato su ljudi onda se udružili i počeli da love te dilere, da ih javno sramote, da ih javno ekskomuniciraju iz te sredine i tako dalje. Ili imate ove seoske straže na Kosovu, odnosno u Metohiji mnogo više. Imate i privatnu bezbednost, imate bezbednost koja se zove samozaštita u firmama, velikim firma, kao vaša televizija, na primjer, angažuje dva čoveka i oni čine obezbeđenje za vode brigu o tehnici, o ljudima i tako dalje, tako dalje. Profesore, kakva je evropska perspektiva privatne bezbednosti u Srbiji? Da, to što smo počeli. Pa znate kako? To sa evropskom perspektivom koju smo započeli 2005. godine, najznačajniji efekti toga su bili ti da smo mi iz tog udruženja, Srpskog udruženja, doveli generalnog, odnosno predsednika generalnog sekretara tog KOES-a, Evropske te konfederacije, doveli smo ih u Beograd da pritisnemo Dačića, on je tad bio ministar, na donošenju zakona.
tu je došlo do upitnosti ljudi iz KOES-a, ako već postoji udruženje pri Privrednoj komori i vaše udruženje, što se ne spojite da budete jedni, ovo ono. I onda smo mi, ajde, mi smo se fuzionisali, ostala su oba udruženja svako za sebe, ali zajedno smo krenuli i prvi efekti toga su bili uspostavljanje javno-privatnog partnerstva sa sektorom javne bezbednosti, dakle javna bezbednost i privatna bezbednost. Pa je onda napravljen, tu se mu pokazao kao vrlo agilan i lepo smo krenuli sa tim. Drugi projekat je bio donošenje zakona, doneli smo zakon, javna rasprava i tako. I treće, a to tu nije učinjeno baš mnogo, jer to ne žele vlasnici firmi, a to je uspostavljanje socijalnog dijaloga. I odmah da vam kažem, svi ovi problemi koji postoji u privatnoj bezbednosti, a koji se odnose na tendere, na cenu rada i položaj u društvu, tako dalje, se rešavaju jedino socijalnim dijalogom. To je ono što, na čemu opstoji čitav sistem, čitava to je strategija razvoja privatne bezbednosti u Evropi, koja u ogromnoj meri pomaže bezbednosti unutrašnjoj u svakoj članici Evropske unije. A zašto se razvija privatna bezbednost? Da bi bilo manje policije, jer građani iz tog poreza plaćaju policiju. Ostaje mnogo više novca za policiju da se profesionalizuje, da ima bolju opremu, da i tako dalje, da juri kriminal, a ovo što se škole, tržni centri, preduzeća, firme, kritične infrastrukture i tako dalje, to prepustiš privatnoj bezbednosti. Pa centralu NATO-a u Briselu obezbeđuje privatna firma. G4S ih obezbeđuje. Dakle, socijalni dijalog. U smislu da vi danas imate kukanje vlasnika firmi, da je mnogo malo niska cena rada, ono, kukaju radnici koji su stvarno ispod svake mere razuma, da rade za 20.000, 25.000, ajde 30.000, 35 i to je ništa. Šta oni rade? Kome oni... kako oni mogu da se slože? Tako što će imati treću tačku u ovom trouglu, a to je predstavnik vlade. To je sada ovaj ministar Đorđević, ili tako? On je za rad i socijalnu politiku. Do sada je napravljen 2-3 sastanka sa sindikatima. E sad, kod nas ima 3.500 sindikata u Srbiji, sad možemo nas dvojica napravimo sindikat u odnosu na vlasnika firme. Dakle, pred predsednikom vlade, vlada je ta koja ne samo da donosi svakog januara cenu rada, nego mora da sedne i sa ljudima, sa vlasnicima i sindikatima se dogovori oko toga i oko drugih problema. Jer, pazite, mnogo davanja imaju te privatne firme za opremu, za oružje, koje imaju sredstvo za rad. Pa onda plaća i ovo, pa lekarski pregledi svake godine. Policija ne ide na te lekarske preglede, kamoli. Ali to su sve dažbine koje se daju. Dakle, u momentu kada se napravi taj socijalni dijalog, onda je to, samo da vam kažem, ovako malo interesantno je malo da ogovaramo. Nedavno sam bio negde na nekoj televiziji i dok sam čekao da uđem u studiju, unutra je bio baš ministar Đorđević i njegova neka šefica kabineta, ne znam šta je, saradnica, kako sam ja slušao šta vam pričao i negodovao sam tu javno. I ona kaže, šta, ne sviđa vam se, napadno onako, pa rekao, ne sviđa mi se. To su priče bez veze, rekao, ko da je 58. godina. I ona kaže, a ne, vi niste u pravu. Rekao da vas pitam, vi sprovodite, mi radimo u ministarstvu, mi smo posvećeni sindikatima, ili vi ste uspostavili socijalni dijalog? A ona kaže, pa mi imamo savet za nešto, ekonomska pitanja i tako dalje. Ne, rekao, socijalni dijalog, kakav savet.
Oni imaju u ministarstvu savet koji, ili ne znam kako se zove, koji vodi račun o tome koliko će biti cene, odnosno koji su interesi poslodavca i koji su interesi zaposlenih. Međutim, zašto mene to interesuje, zašto to nas interesuje? Zato što od toga zavisi i opšta neka bezbednost u srpskom društvu, na ulici, za našu decu, za posao, za imovinu i tako dalje. Jer ako imaš nezadovoljnog radnika, neće ni čuvati to što kao čuva. Profesore, našao sam podatak da ste nedavno objavili u inostranstvu knjigu o zaštiti informacija u zaštiti kritičnih infrastruktura. Da. Nedavno ste vrlo kritički govorili o dubinskim problemima zaštite onoga što se svuda u svetu zove zaštita nacionalnih kritičnih infrastruktura, ako od nas zaštita obavezno štićenih objekata. Da. Ima li tu mesta za industriju privatne bezbednosti? Kako da ne? To je velika tema. Da, to je isto jedan od doprinosa ovog našeg udruženja, centra, u stvari, privatne bezbednosti u Srbiji, kad smo pre jedno 4 godine, 5 godina, uspeli da dovedemo u Beograd i da održi predavanja predsednik komisije u okviru KOES-a za zaštitu nacionalnih kritičnih infrastruktura, Englez 1. Kada je reč o nacionalnih kritičnih infrastrukturama, tu treba prvo da znamo šta su to nacionalne kritične infrastrukture. U teoriji postoje i ovakva i onakva mišljenja. Uglavnom, ono što preovlađuje u Evropi jeste to, u Evropi pa i kod nas, jeste to da je reč o onim objektima čije funkcionisanje je od najveće moguće važnosti za funkcionisanje celog društva, privrede društva i sigurnost ljudi. Dakle, tu je energija, tu je proizvodnja hrane, tu je proizvodnja električne energije, tu je zdravstvo, tu su banke, tu je železnica, transport i tako dalje. 18 tih resora ili sektora u okviru kritičnih infrastruktura je definisano i privatna bezbednost svuda u svetu je krajnje ozbiljno angažovana u zaštiti nacionalne kritične infrastrukture. Rad ovog čoveka koji je bio gost u Beogradu, George Michael, je imao kao krajnji efekat jedan skup uslova koje mora da zadovolji svaka privatna firma za obezbeđenje da bi obezbeđivala neku nacionalnu kritičnu infrastrukturu. Dakle, ako nemaš te uslove, ne možeš da ni da konkurišeš za zaštitu nacionalnih kritičnih infrastruktura. Vi danas imate situaciju ovde da, evo, baš u Požarevcu, da firma koja nema čak ni licencirane radnike dobije tender u zaštiti jedne od kritičnih infrastruktura. Ajde, neću da navodim, da ne otkrivam. Da ne otkrivam ni tu firmu, ni privatnu, ni tu infrastrukturu. Međutim, vi s druge strane imate preduzeća koja su nekada bila samozaštita, odnosno nekada bila služba za fizičko-tehničko obezbeđenje u Železari Smederevo, u Kostolcu, Termoelektrani, u Kolubari, u TNT-u, u Obrenovcu, Đerda i tako dalje, Železnica. Te službe su pretočene u preduzeća koja su van EPS-a, na primer, van Železnice, ali daju uslugu u obezbeđenju ovima i mogu da daju uslugu obezbeđenja drugim klijentima. Sad imate situaciju kod nas da te firme koje daju usluge privatnog obezbeđenja su, ono što znam, bar kad je EPS u pitanju, tu se poštuje taj minimum koji je udruženje preporučilo, dakle, da bude cena rada. Međutim, problem je u tome što te službe, ja to znam jer je centar davao obuku
velikom broju radnika u kritičnim infrastrukturama. To je poseban kvalitet ljudi koji rade u tim firmama i to bi trebalo da se oni zaista podvedu pod ovo što je COES doneo, a to je koji su uslovi koje firma može da, koje mora da zadovolji da bi štitila kritične infrastrukture. Jedna od jako, jako važnih stvari jeste aktiviranje ili korišćenje i tako dalje obaveštajnog rada za interes zaštite kritičnih infrastruktura. Jer, samo da se ne shvati to da sad će da se uvedu špijuni, James Bond, MI5, MI6, ne, nego je to prikupljanje podataka o onima koji sarađuju sa kritičnim infrastrukturama. Naprimjer, vi imate GMO, pošto je proizvodnja hrane i tekako kritična infrastruktura, imate neke institucije u državi koje gledaju tamo, snimaju da li smo dobili seme, koje je GMO i tako dalje. To je već rad na prikupljenju podataka, jel? To je taj obaveštajni rad koji štiti interese nacionalne kritične infrastrukture, a time štiti i naše interese. Jer bez toga, bez njih nema bolnica, nema struje, nema grejanja, nema hrane, nema hleba, nema ničega. To je tema o kojoj ću da govorim i da vidim. Sad negde krajem maja imam zakazan posetu u Briselu i u COES-u i kolegama sa univerziteta u Briselu. To su kriminolozi koji se bave problemima privatne bezbednosti. Pazite, kriminolozi. A u Belgiji se kriminologija uči 4 godine. Kod nas, mi smo bili posle Francuske zemlja vrlo poznata po razvijenoj kriminologiji i ovde, i u Zagrebu, i u Sloveniji takođe. I to se negovalo kao naučna disciplina i širilo spoj sa psihologijom i tako da i sociologijom. Međutim, to je svedeno kod nas na jedan semestar. Ovde su ljudi koji posle 4 godine proučavanja kriminologije bave se ulogom privatne bezbednosti i sad ja njima treba da predočim situaciju u Srbiji i na Zapadnom Balkanu, pa ću morati da se spremim dobro da me kolege kriminolozi razumeju na pravi način. Profesore, hvala vam veliko na gostovanju. Hvala vam na pozivu.